Da se mi fino zagrijemo sa jednim Mythic Star dropom. Tu je sa mnom Šone, gdje si Šone, legendo, šta ima? Evo me, legendo, kako je? Evo, odlično, šta misliš, da li će ja nešto danas dobiti? Normalno, brother ID je legendary. Ajde, sad ćemo da vidimo, legendary ne može dobiti Mythic, ali nema veze. Uglavnom, ljudi, vi lajkujte video ako mislite da će sad doći Majko, onaj majmun, ali već je došao tu, znaš, sa mnom snimamo zajedno, ali nema veze, hajde. Majmun je jedan majmunski, odmah vrijeđa, vidite vi, ljudi moji. Otvaramo Mythic Star drop za 3-4. Stani, lajkujte video, kad ti klikneš, on lajkuju. Aha, kad ja kliknem, vi lajkujete video, poslušajte Šoneta. 3-4, sad! Jel. Oooo, dobio sam 200 power poena. Aj, ja rekao novi brawler. Idemo sljedeći star drop. Rare će biti i da vidimo šta će biti u njemu. 25 power poena. Jao, odlično, imamo još jedan star ovaj drop. Znači još dva. Super rare. Dobro. Super rare i da vidimo 100 coinsa. Dobro, i još jedan star drop da vidimo. 3-4 sad, rare. Rare će biti i to će biti 50 coinsa. Odlično, ljudi moji, kao što vidite, imamo još dole nešto sad da otvorimo. Meni se čini sam da provjerimo šta tu mi imamo. Imam novi pin kao što vidite i imamo još jedan star drop. I to će biti rare star drop. Šta je, Šone? Koliko šta je star dropova? Ne više ništa. Kako bola ništa? Pa imam do kraja još jedan, 2, 3, 4, 5, 6. 5-6. 5-6 je legendary. Joda Imp je gotov sve star dropove otključu, pa valja ovo potvora. Lažeš, nisi ništa do sad otvorio. Slušaj, ništa, ako ne bude novi problem. Briši im Brawl Star, zapam šta sam da kažem, ljudi. Ne mora, znaš da će biti novi roller, a budale. Slušajte ovako, ljudi. To me ne interesuje, bura. Znači, klub je tu, kao što vidite, pun je. Mi ćemo kikat neke koji su neaktivni. Tako da vi dođete, 20.000 trofeja treba da bi tu bili. Ako želite da zajedno osvojimo Mega Pig, dođete, za 8 dana ćemo da se borimo. Impetov klub je, ne Impetov, nego je Impadinov klub. Tako je, a sad, ljudi moji. A šta sad, Šone? Ne znam šta sad, Impe, šta hoćeš sad? Kao što ste vidjeli po naslovu i po thumbnail ovog videa, mi danas radimo pauza challenge. Tako da, gdje ti meni reci, Šone, da li ti spreman za pauzu challenge? Jo, pa spreman, bolam pauza challenge, ali ja tebi govorim, međed. Pa može, ali ja ovdje pauze ne vidim nigdje na ovom danijskom. Pa, kako danijskom? Aha! A meni ne treba, ti meni govoriš pauza. Pa ja tebi govorim pauza, a ti staješ kad ti ja kažem, razumiješ ti? A joj, ovo će biti jako, jako teško. Danijski je kod mene, Rocky, tako da. Pa, ti želiš da mi danas gubimo i to žestoko da gubimo trofej. Pa, ništa mene ne interesuje, Buraz. Znači, ideja je takva bila. Evo me nas, ja spreman, Šone spreman, ali za pauzu spreman nisam. Jel ti tu daljinski, a? Tu je daljinski, znači, ajde im pe tamo, aha. Pauza! Ne, a mogu pucat, a? Pa možeš ti pucat, ali... Neće da pucat, koji! A ti si majmun, ja ne mogu da verim. Pomo je Šone, stvarno nije normalan čak. Buraz, ja se zaletio, ej. Al vidi, samo minus jedan trofej. Hajde sreća, ja nula. Šta nula? Nisam ništa izgubio. Vićeš za ovo, joj majmune. Ti skrin, ti srekao pauza kad ne treba. Jesam, izvin, molim. U konjino je jedna majmunska, hajde sad pa šta da radiš. Majmune jedan, ba, vaš majmune jedan. Ili kad mi kažeš pauza, reci i jedan pauza, da se jedan pauzira. Od vam, follow me, bolan. Ed Poginč. Mrtva Piper, dobro je. Imam ovdje Dynamajka kojeg moramo lagano ubiti. Odlično to umre. Evo nikog tamo. Evo ima ovdje likovi u travi, vidi što ga bježi. Mene ti misli, neće moći ove noći. Šta smiješ, majmune, gore pobjeg. Jel. Pauza. Hop. Pauza, pa ti hop. Aj, 192, Šone, konju jedan. Evo poginu lik. Pa hoćeš me pauzirat? Neću. Evo dalje. Ostan tu. Ajde, dan pauza. Šone, kikovat će me, bro, stans. Neće, bala ne skira. Oj, mogao sam lika ubiti, on mene pauzirao, majmunadin jedan. Pauza! Aaaa, upao! A dobro, nema veze. Pipo, što tu radi? Pobi sve. Aaaa, budali. Vidje ovo 0 kilo, ovo je 5 kilo. Majmune, jedan. 5 kilova. On mene još pauzira i pobjedi zbog mene, pa to nigdje nema. Sljedeći put kad kažem pauza, ne, ni pucanja, sad na to bavim.
Nemoj mi tu. Nema, nemoj vikat, nemoj, znači tako. Čekaj, šta da vidimo šta sam još otključio. Gemove, hajde, hvala, može i gemove. Ima još kakvi novi star dropova. Još gemova, nema novi, ima za sljedeći, znači star, to ćemo pot. Šta ima u shop? Ja moram neke questove ovdje pa ispuniti. Jo, vidi ti šo, ne imam Fanga, brolera u shopu, 319 gemova. Čuj to, pa imaš ti para. Otkud, mi imam 245 gemova. Dobro, nema veze. Hoćemo li sad na neki drugi game mode? Ajmo futbala odigrati. S kojim brolerom? 5 na 5, ja znam koga ću. Odabrat ću opet nekog oko smanje trofeja, koga bi mogo... Odabro, Impe, Jackie, Chena. Tako da, idemo sad, jel su spremaš one, a? Sad ćeš ti Jackie Chan vidi šta je, kako je. Konji u jedan sat kad me opet pauzira ovaj majmun. Sad ćeš ti vidi pauze. Šone, nemoj da te pauza traje godinu dana ako sad što je trajala. Kako je trajala? Ljudi, je li trajala? Igramo futbala ljudi, kao što vidite 5 na 5, tako da ovo će biti zanimljivo. E dođite braćo, sve ih impe. Evo pauza. An pauza. Aha, to legenda, svaka čast. Ali me Bibi baci s ovim čekićem. Mi ćemo pobijeti ovdje, ja bi rekao. I ja bi rekao, lagano. Op, op. Hit gola. Hajde, dobro. Odlično. Fali mi malo za ult. Aha, tu. Malo za ult. Pauza. Op, evo pauza. A tu i ostani, aj vidim vas. Ode molim te, pauzira me. Pauza. Tako konju pauza. Jedan konjski. Impe. Impe, vraća loptu, ne ište im dam go. An pauza, Šone. An pauza. O, majmune, jedan. Impe, mogli smo pobijet Boraz. Ja tu, sve ću hupt. Sve ću pauza. Impe, daj go. Pauza, majmune. Go. A, nisam šu, nisam ču. Ja ne bio mogu da sam, vjerujem. Šone, bio sam u onom, kako se to kaže, Šone? Adrenalinu, Šone. Adrenalinu i ja, tako je. I mogu vam reći, Šone, ja sam pobio sve ovdje. 3 kila sam imao, dao sam gol, ljudima je stavio. Ali vi nisam stvarno čuo, znači, od onog uzbuđenja i svega ja čuo, nisam, nažalost, izvinjavam se, tu sam, znači, pogrešio. Dobro, ja se izvinjavam. Dobro, jedno, dobro, te idemo dalje. Dobro, ajmo uzeti sad nekog drugog, znači, igrali smo sad sa Jackiem, ajmo da vidimo s kim ćemo sad da igramo. Sad Showdown. Ajmo showdown. Ajmo duo showdown. Da vidimo sa mojim novim brodlerčićem kako će im podigrat sa pauzom. Svaki novi ti imaš u posljednjih 5, vi da 10 novi brodler. Svaki novi brodler, 49 brodlera imam druže, ali uskoro će i 50. Uskoro ljudi moji, sam ne znam koji će to biti. Da li će to biti legendar ili ćemo nekog dobiti drugu? Sad ide taktika, štekaj se, šut, nikom ništa ne govori, sam da ubijemo. Evo. E, ja ga ubio. Časkar, vidi mate. Ja ga. Impebola, halo. Ubi ga, Šone. O, legende, sve šta im radi. Aj ti, tamo, uđi, uđi. Uđi, uđi. Čekaj, čekaj. A, šta je? Pauza, pauza, mora biti. A, nemoj, ovdje, Šone. A, u pomoć. Mora biti. A, pauza. Oću, pan pauza, ja. Sad ti, ja, pauza. Sad je stampa. Pa, ubij ga. Sad će, bala, ništa. Pa, pardon. Evo, balan, evo. Nis ti dobar. Vidi ovu. Vidi ovo, molim te. A, joj, na kraju smo volili da pobjedimo ljudima, izgubit ćemo zbog Šoneta. Ko će izgubit? Ja ću ga upit, neka hvala. Pauza. Ne. An pauza, an pauza. Molim te, nemoj nas razočarati. Nemoj ako izgubimo zbog tebe. Fidi, jesmo, pa ne znaš koji smo taniji, ti ili ovaj. Pa ti, definitivno. Šta je? Ajde, gukni, priča. Jesam ja kriv, hoćeš da kažeš, jel? Neću ništa reći, evo ti reći. Nemoj ništa reći, neću ništa, nije u pravci. Mislim, izgubili smo, što jest, mogli smo. Ja ne mogu da mi reći. Moram. Pa to je caka, to je čar ovog pauza. Dobro, izazova. Dobro, čar, pauza, izazova, idemo još jednu pauza, izazova. Ajde još jednu, ali slušaj, prati me sad. Molim ali sad i ja sad pauziram. Ajde, možeš i ovu ti pauzirat. Pauza. Impe, kika će me. Molim, briga. Impe. An pauza. Sad an pauza, pa kada se pomjeri, et pogide. E, vidiš, da se desi kad ti pa ti mi stvarno, pa ti zgori neki ja malo prije. Dobro, ovo se ne broji, ovo se ne broji, broji. Idemo se ponov, ja ajmo ponovo. Ali ovo, stvarno mislim, mene je stvarno žao. A što ne, nije nas lijepo sponalo, onda je u sandvič bukvalno napadlje, što je nas sve odjedno, i nije to druže. Slušaj, na sredini nas sponalo. Buraz, nije više zezancija, moramo pauza. Se teka. Pauza. Čekamo, pauza. Pauza ti, pauza ti. Ajmo pauza. Molim te sad da vam pauzir, Šone! An pauza. Tako. A, Impe, ti se refleksno hrineš pomirat, vidim ja tebe. Nema tu buraz. Pauza. Evo. Ovo, nemoj me ovdje kod ovdje. An pauza, aj. Aha.
cijelim. Što sam cijeće napravio, svidio. Ubi ga, Šone. Sad ga, Šone. Pauza, item, Šone. Am pauza. Am pauza. Am pauza, idem, Šone. Am pauza, am pauza. O, majmo. A ja ću i sve, ba, nemoj ti ništa. A šta ćeš i ti sve? Ma nemoj ti, vidi ovu udari, uzi. Ja ću, rekao sve. Ode ona. Vidi. Nećeš ti, boga mi. Sad ću i poginu. Sad ću ti na kraju poginu, tako je bilo blizu da je ubijem. Bravo, legendo, evo na kraju smo pobjedili, ljudi moji, tako da GG. Odlično, men se čini da smo ovo završili kako treba, da vidimo da li smo šta slučajno dobili. Da, dobili smo još dva star dropa, ljudi ljudski, rare. Ajde sad, rare, i ja sam dobio, super, rare. Rare. Okej, okay. I to super će biti 10 kredita, može, idemo. Sljedeće, rare. 16. Rare, epic. Ajde sad. Epic. Epic. Jel došao do... Stani, nemoj otvara. Kraj. Što? Jesi otvorio? Nisam. Pauza. Evo, pauza. Gledaj malo u to. Gledaj, skoncentriš se malo. Čuješ ti me? Halo? On pauza, šut, skoncentriš se. Nisam preko da putiš, majmune. Pa skoncentriš se. Pricaj, ništa, ajde otvaraj, sad. 3, 4, sad. I... Da. Power poen, šta je ovo danas s power poenima, ljudi ljudski, aj bar mogu upgradeat brawlera, da im koliko sam power poena dobio, imamo 1298 power poena, nije loše, mogu vam reći, ali nema veze, moglo i bolje, uglavnom ljudi moji, ovdje će biti kraj što sliče, pauza challenge, još jedna partija, još jedna, vjeruj meni, ništa, još jedna partija, ne, još jedna, molim. Ne, pauza tamo... sad ide, ljudi moji, znači ako želite još jednu partiju i ako želite još Brawl Starsa, opalte na ovom videu 28.500 lajkova. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ljudi moji. Do tada, veliki pozdrav i ćao!